Dobrodošli u još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1398. druženje po redu. Za sam početak pripremili smo jednu lepu pesmu Sveto Todorović i numera Ko zemlja i nebo. Dragi gledalci, evo nas na poziciji da započinjemo i zvuk južnog vetra. Ali pre nego što ugostimo i Mileta Basta, tu je još jedna sjajna numera u izvođenju Sneki, Mesečino, sestro Mila. Dragi gledalci, kao što smo najavili, pridružio nam se i Mile Bas. Mila, dobar dan. Ćao. Kako ste vi nama danas? Dobro. Možemo da krenemo s našim pitanjima za ovu nedelju? Može. Za početak, tu nam je Zoran Stojanović, kaže pozdrav za Draganu i Milata, mišljenje o Bojani Barjaktarević i njenom izvođenju pesme Prođi sa mnom ispod duge. Fenomenalna pevačica, ali ona nije napravila karijeru ono, diskografsku i tako dalje, zato što, mislim, pokazuje da mora da ipak da snimi nešto svoje, inače ona sve ono što peva, praktično peva bolje od originala, ali nije stvar u tome, mora da ima svoje pesme. Fenomenalna pevačica. Ona je postala poznata sad po učestvovanju, Nikad nije kasno. Tamo je jednu ili dve moje pesme otpevala. Znam da je Prođi sa mnom ispod duge i mislim da je još jednu, ali ne mogu da setim. Odlično je, nema tu reči. Vrhunska pevačica. Ali to ništa ne znači da je snimila neku svoju pesmu koja bi bila uspešna kao ove koje peva tuđe, ona bi bila velika zvezda. A ovako, tu je, to je. Ami TV kaže pozdrav za Mileta Basa i Draganu. Jedno pitanje. Kada ste pravili pesmu Ej, otkad sam se rodio, da li ste očekivali da će biti mega hit ili ste mislili da je to neka prosečna pesma? Ma nisam očekivao da će biti to što jeste. Ta pesma je praktično za mnoge najuspešnija pesma novokomponovane muzike u istoriji, mislim. A sigurno spada u vrh. Ja sam pričao ne jednom, ali ajde ponovit ću. Ta pesma je nastala dok sam išao na snimanje u studio u autu. Trebala mi jedna brza pesma za Sinanov album i ja sam to nešto, i to je tako ideja, i onda sam, kad sam došao u studiju, završio, i to je, tako je nastala pesma u letu. Nisam ni razmišljao da li će biti hit ili neće biti hit, ali to sve dođe samo po sebi. Da li je bilo pesama za koje ste očekivali da će biti veliki hitovi, a nisu uspeli to da naprave? Pa verovatno da da. Mislim, jer nemoguće uvek, mislim, koliko god da je dobra pesma, to nije garancija da će ta pesma biti uspešna. Narod što kaže, to je to. A kad pogledate balade i brže pesme, šta je bolje prolazilo? Pa isto, to ja sam dosta balade imao uspešnih, stvarno laganih tih nekih pesama. Mnogo se snimalo, ne mogu da se setim svega. To da mi Kole kaže, veliki pozdrav vama, mile voditeljke, što se tiče televizije, trebali bi pustiti televiziju i radio na YouTube-u kao što je bilo pre. Bar tako, ako ne želite na TV-u, ja mislim da će bar 80% verovatno i više fanova da se složi, jer Južni vetar to zaslužuje kao institucije danas. Toliko ima kanala, kao što ste rekli i vi, pa baš iz tog razloga treba vratiti kad mogu svi, možete i vi. Pa ja, to je i razlog kad mogu svi, ja neću. Gde svi Turci tu i mali mujo, je li tako? Pa neću, ja ne razmišljam na taj način.
nisam ja trajno rekao da ćemo mi odustati od televizije i od radija. Ne. To je samo pitanje vremena. Može će neko posle mene to otvoriti, ali sam siguran da će to biti jednog dana ponovo. Vidjet ćemo kad se ukaže situacija prava. Sad, stvarno, toliko je sve obesmišljeno. Ja sam, recimo, promenio, imam i SBB, imam i MTS, pa gledam neke preko satelita. Tu su se pojavili neki kanali, tu se vrte pesme, to je tako sve izlizano, sve isto. 1000 kanala narodne muzike, 1000 kanala pop muzike, ma to bez veze, pa ko to gleda? Mislim, to nije. Dakle, čim se bude stekli uslovi, nego kad se ukaže potreba, to će se i desiti. Dakle, bit će ponovo i televiziji i radio. Ana Skarić kaže, srdačan pozdrav za studio. Pitanje, kako je mišljenje Mileta o digitalnoj tehnologiji u odnosu na analognu? Da li će se ikada moći doći do identičnog zvuka? Pa, ja meni je trebalo 3 godine da dođem na to, da to počne da liči na ono što je bilo analogno kad sam radio. Međutim, nije stvar u tehnologiji, stvar je u poznavanju tehnologije, u ušima, u načinu stvaranja zvuka. Digitalna tehnologija je daleko pogodnija za rad, mislim, to je i budućnost i sadašnjost. Analogna ne može da se meri, jer i taj kvalitet, taj šum koji ima analogno, one ploče i tako, da ne smaram ljude sada. Sve je to lepo, fino, međutim, mogućnosti koje pruža digitalna tehnologija, to je nešto izvan, daleko, daleko preko analogne. Mila, samo za kraj razgovora vas pitam, da li ima nešto novo što će da izađe uskoro od vas? Ma imam novo, imam 2 pesme, jedna će malo više sačeka, jedna će da sačeka, treba, radi se spot, jer spot je usko grlo, ali bit će uskoro, bit će. Čekamo, hvala puno na razgovor. Ćao. Thank you.